Ćao svima, dobrodošli u još jedan epizod Kenjaža. Dakle, momci, kako smo krenuli prošli put, prema što nas reže, prekinula Messi, odlazi iz Barse. Zašto? Zbog jedne male cifre. Male cifre, 700 miliona. 700 miliona evra, da. Šta ćeš manju cifru od toga? Šalim se, otkupna klauza na ugovoru mu stoji 700 miliona evra da bi Messi mogao da ode iz Barse bez odobrenja kluba. Tako da god hoće da kupi Messi, Lionela Messija, mora da da, dok je svotu novca. Znači neće niko. Neće niko jer Barsa neće ga pusti. Messi tu sad se izboreva, ne da će da ostane na kraju, ali koliko danas rekao da je oficijalno? Da, da, koliko sam ja skapirao, rekao je da ostaje, kao jebi ga, ostajem u klubu koji ne volim, bla bla bla, ljud sam, ali ostaje. Nije to rekao. Nije rekao klubu koji ne volim, ali... Jebo te zamisli kaže to. Ne, nije rekao to, ali kao mesto da ne želim da igram, taj neki fazon. Da, da. Ja sad imam jedno pitanje, zato što je on kad je u tom saopštenju rekao kao, mislim, zapravo da mu Barcelona znači, će ostati, će se potruditi da pod Kumanom nešto urade. E sad meni jasno i on, i sad dugo se već vrti po medijima, da je generalno, kako se zove, uprava Barcelona loše posluje. Mene zanima konkretno, znam da je bilo i za Rakitića, da su ga prodali... Da, za Rakitića inače bilo da su ga... da su ga prodali za 1,5 milijuna evra, plus bonuse za koji moguće neki 9 milijuna evra ko osvoje, ne znam nija šta, a posle opet Liga Evrope. Za 1,5 milijuna jebote mogla Zvezda ga kupiti. Mogla, ali nije platno, mogla da mu isplati nikako. Tenet! Svijelo se svojim porama. Okay. Uspeo sam. Ovo je inače Tenet, a gledajte Kenjaž, sve je vremenski, ovo pošto isto ovo pričali i veoma loše se tih zvuka. Pljas, veoma okej. Okay. Ovo je bilo dobro. Tako da ljudi, 2018. PSG je nudio za Rakitića 200 evra. 80 miliona evra. A, ubrat. Tako da... Kardinalna greška kluba. Kardinalna greška. I možda zamisliš što oni rade. Ono ne, ja sam čuo ono... Dobar je Debelea za 100 miliona i lik ima koleno, nema koleno, stvari, ne postoji kod njega. Ja sam čuo, brate, vest da su, koliko su doveli Griezmana za 100 i nešto miliona, da. I da su onda ove godine pitali Atletico da im vrate Griezmana, ali da im daju Joao Felixa. To sam negde video. Ja sam je to pravo. I na oni su rekli, naravno, budalo je. Inače, ono što sam pričao isto s Kostom pre nekoliko i pola. Možda sam isto ovo što su kupili Artura iz Brazila vezanog igrača. Matorog, nešto, seća se. Neklinca, jedno su ga menjali za, kao novim Ćavi, jedno su ga menjali za Pjanića koji ima 30 godina. Da, sećam se Miralem Pjanić. Znači, čemu se radi, šta radite? Aj, brat, i nije čuo što će ti... Sad Suareza. Da, on je Kuman je došao tu i Kuman je glavna stvar, mladi igrač, to ako je njegov je bilo. Znači opet jedan. A to mi nekako jedino ima smisla, zato što koliko ja vidim sve ove zvezde... Mora reset potpuni, jer ima oči da pola ljudi koji dolaze u Barcelonu i pola motivacije je baš, da kažemo, Messi i ti uspesi koji su bili do sad. A to, mislim, i da on ostane i hoće u ovih godinu dana, pitanje je šta će biti u tih godinu dana, da će doći do nekog većeg trofeja, ali posle toga mora Barcelona razmišljati dugoročno, ne mogu da razmišljaju... Možeš svako za 3-4 godine ti moraš da nađeš igrača koji možda si zato i doveli Kumana... Nikad ti nećeš zameniti Messija. Nikad, da. Kao što Real Madrid nikad neće zameniti Ronaldo. Jest. Desilo se u Barceloni da su posle Ronaldinho imali Messi, to je sad to je bukvalno neverovatno, znači da imaš tako dobro igrača da dođeš bolji igrač, ali sad to je nemoguće, znaš. Jeste, mislim bit će baš zanimljivo. Ne znam ja, Ansu Fati igra za reprezentaciju, 16 godina, 17 godina. Ansu Fati je vrhunski igrač, a tek on treba da žuje, da gura i da nije, a nije on ni blizu Messi kako je Messi. Messi je dao već hat-trick sledeće godine na, mislim da kažeš, Ansu Fati da sad da da na El Clasico hat-trick. Messi sa 19 godina dao hat-trick. Ma dobro, brate, zjebam se, ali... Da, mislim... A opet on je neka nada, oni se... A to dobro si rekao, oni misle kao glavna nada. Za neko dalje uspehe kluba. Barcelona, ne znam šta će da uradi. Messi mora sad tu da se potvrdi, njemu glavna stvar da bude GOAT. Znači, ako sad prsne ove godine, sledeće godine, iako svi znaju da žele da ide, on mora da izgura, mora opet da 35 golova, 2 asistencija, mora da bude glavni igrač. Samo još teta što će više to raditi, mislim, po meni za sebe, a ne za, naravno, mislim, ne za ekipu, što je malo onako tužan kraj. Pa nema veze, on je takav tip, da je takav igrač kad da za sebe, daće iz ekipu. To je kod njega bitno, znaš, on će vas istirati to što mora ekipa da pobedi. Pa jeste, ali kad smo već kod užasnih uprava i stvari koje ne funkcionišu kako treba, da se pozabavimo malo našom reprezentacijom.
Koja izgubila? Izgubila je, ajde što je izgubila, to je manje više nije nova stvar. Šta? Više samo, samo podržavamo. Pokazujemo podršku prema po, Srbiji. I, da. Ne sviđa mi se što, znači došao je trener novi, Tumaković, koji nije trenio ništa specijalno posljednji par godina, on je stvarno imao uspjeh s Partizanom. Mnogo veliki ima uspjeh 90. godina, on je legenda Partizana i pravio ekipe koji su igrali vrhunski fudbal. U našim uslovima stvarno su igrali uvijek lep fudbal. Koliko nama bitno da igramo lep fudbal, ne bi se složio s tim, pogotovo u modernom fudbalu gde se sve svodi na defanzivni kontranapad. Sad protiv Rusije, prvi put sam vidio neki sistem koji se meni sviđa. Znači, vratio je relativno muslenog sistem, 3-5-1, otprilike neke takvu vrstu formacije, 3-5-1-1. Da, 3-5-1 je 9 igrača. Šta, da, 3-5-1-1, zaboravio sam jedan broj da kažem. Znači imamo tri pozadi, protiv Rusije su pozadi bili Maksimović, da je sad igra za Manchester United, da je kapitan, ja ga neću voleti. Naravno, poštao bih ga, ali nije sad, on sad igra Napoliju, igra ulazi sa klupe, tamo mamo, ja ga uvijek pamtim po onom kiksu protiv Bordeauxa. On će za mene uvijek biti kiksara. Ne znam da ste vidjeli klip, nažalost, zaboravio sam Aci, teo sam to da uradim režiji, da ostavim klip, kakav kiks napravim, vi niste gledali utakmicu. Nismo, ali vidio sam taj kiks i vidio sam da su glavni komentari. Kako se saplo, ja ne mogu da vjerujem kako je dečko to uspio da uradi. Ja stvarno sve razumem, ja razumem u Gerard Soklizno, okrenuo se, kopačkom po liki, krenuo na loptu i ne, nije mi jasno što uradio dalje. Ne, uopšte ne može, ali da se vratim na sistem, igraš tri pozadi, ti nemaš igrača za tri pozadi. Imaš Milinkovića koja je mlada nada, igra dobro u Fiorentini, dobar je s loptom. Maksimović je samo tu odnosno kao dobar s loptom, napravio onaj kiks za pečat utakmicu. Bilo je 2-1, mi smo opet krenuli da napadamo, on napravio kiks kao, ćao, 3-1, doviđenje, ajte kuće nazad u Beograd. Treći igrač je Strahinja Pavlović, iz Partizana igra do skoro, sad je u Italiji. On je isto dobar igrač, vidjet ćemo za njega mlada rada i to mi se sviđa. Imamo dva mlada štopera, imamo mladog Rajkovića koji je opet bio na klupi iz nekog razloga, nemam pojma zašto. Znači svaka, ne znam šta se dešava s našim golmanima, imamo takve dobre golmane. Rajković bi najbolji... Da, znam, dobro smo ga u FIFA. Znači, najbolji golman Francuske, šta je s ljudima. E, sad imamo najveću izmjenu sistema. Levi i desni bek, to je LVB, RVB, kako bi rekli u FIFA, u PES-u i ostalim futbol menadžerima, su nam napokon ofanzivni igrači, Kostić i Lazović. I Kostić i Lazović, Darko, Zvezde, se potrafilo da u Italiji igraju, ovaj Lazović u Italiji i Kostić u Frankfurtu igraju istu formaciju, kao reprezentacija. Znači ćemo odgovarati. I da igraju, da, i da je Kostić najbolji igrač Frankfurta i da je Lazović jedan najboljih igrača Verona. Da. Preko Lazović je stigao naš gol, znači on je probio po desnoj strani i asistirao za Mitrovića. Mitrović je, kada je već pomenuto, on je trenutno naš najbolji igrač u reprezentaciji, da je toliko golova, valjit sad oborio rekord, ili već ako nije oborio rekord, kao najbolji strelac, tom dečku skidam kapu, nevjerovatno koliko izgarava za ekipu, svaku utakmicu za reprezentaciju da gol, njemu nema što da zameriš. E, onda je sad na kraju problem vezi red. Tu se ne zna ko pije, ko plaća, mi Dušana Tadića posle Muslina ne umemo da iskoristimo. Ja ne znam čemu se radi, nisam nažalost, fudbalski stručnjak, sad bi ja otišao tamo u savez i rekao bi neke stvari. Ali, ali Tadića dalje u toj formi, nije baš u kojoj formi kao pre dve godine, ali dalje je jedan od boljih igrača Evrope. Ti njemu ne daš prostor. On je u Ajaxu igra to nekog letećeg igrača, on je levo, desno, napred, nazad, a mi smo ga opet zabili u nekih desna strana, neka polu krilo, polu veznjak, ne zna se ni šta je. Ne znam. Sergej Milinković opet beskoristan, imao je dobru šansu. Milinković koja kapitulaciju igra. Šta ovo za nas znači protiv Norveške što nas čeka ove i da Norveška, mi, Norveška da mi znači da pobedimo? Norveška, Norveška znači i utakmica po mom mišljenju, nema bitna utakmica. Ako sad oni izgube taj baraž, ne odemo... Očekaj, šta smo igrali s Rusijom, šta je ovo bilo? Liga nacija. Dobro, koliko je baš van sistema. Ne, zna, to je ono što smo prošli put pobedili pa smo sad se lakše kvalifikovali. Tako je, tako imaš tri lige, četiri lige s A, B, C i onda mi sad smo trenutno u B. A, jebi ga. Mano, malo, malo. Da smo bili u C da pobedimo opet. C smo, pa C, pa jebi ga, ideš kad pobedio osmiš C, ideš u B. Jebi ga. Sjebali smo, mogu se brati u C da uradimo. A znaš šta, Rusija je za nas pojem. Znači, Rusija je posle svjetskog prvenstva preokrenula situaciju, imala sjajan turnir.
i za nas su oni trenutno u 70 godinama. I Ruska liga je mnogo jaka postala. Jeste, njima su igrači, 95% su igrači iz Ruske lige, ali su u sistemu, u federaciji samo i 70 godinama iza nas. Znači to ne. Jeste, jeste. Mi ne možemo takmičimo s takvim. Dobro si rekao, sve je upravi, sve je u sistemu, sve da se, i sad nećemo, meni je žao što su toliko sad u svim novinama ispljuvali Tomakovića. Nemoj odmah da ga pljuješ, brate, daj, on je tu, nije ni 3-4 utakmice. A i ne pita se samo on, nažalost, kod nas. A ovo mi delovalo, ovde nije imao ko bolje da igra, to je moje mišljenje. Stvarno, Sam Glavman, ne znam čemu se radi tu, nije imao ko da igra, ali treba, ako je već postavio ovu formaciju i ovaj sistem igre, treba da se s tim trenerom ostane i da se to forsira. Znači, imaš Lazovića, Kostića i Šipče, Sergej tu, Stadićem komunicira, ostali igraju defanzivu. I to je to. Mitrović prima loptu tamo na grudi i daje gol. Jeste, mnogo, je, mnogo, mnogo će biti bitna ta utakmica. No, sa Norveškom mnogo bitno, imamo ekipa je bolja. I dalje, znači mi imamo bolji ekip od 80% Evrope. Jeste. Haaland. 70% sveta. Haaland, pa Haaland, brate, možda ustaviš jednog igrača, ne, mislim, šta da kažem. Dobro, ajde. Berga, ne, ne, jeste imaju Haaland Berga dobro, u zadnjem vezmu, imaju, imaju par igrača, imaju... A to nije ništa, jel, Nusija, pa to nije ništa igra, specijalno, igra se, zaboravim stačan datum. Dobro, znači nije skoro. E, mislim da je oktobar ili oktobar, to se nešto menjalo non stop, nisu znali. I da, korona da. I ne korona, da, ali bit će svakako, to je utakmica biti ili ne biti, jel tako? Tako je. I igra se jedna utakmica. E, igra se jednako njih, čini mi se, to je, brate. Tako je, jednako njih, tako da, nek nam je Bogu pomoći. Ma dobro, mi gubimo i pobeđimo i na domaćem mjestu. Gostišim terenu, nismo nešto sad. Da, nažalost, nemam pojma, ta reprezentacija u futbolu, to je slaba tačka i nikad se to izgleda neće promeniti, ne znam zašto, nemam pojma. A svaki put imam utisak da brate, imamo, sva, imamo imena, imamo, imamo futbol. Imamo ekipu, uvijek imamo ekipu, sad nismo mi na nivou da budemo realni Španije, Engleske, Nemačke, nismo na to. Ali uvijek imamo finu ekipu. Hrvatska je tu bolja od nas, mi možemo da budemo neka vrsta Hrvatske. To je, da se ti igrači još bolje razviju kao što Hrvati razviju svoje igrače. Nama dosta igrača propadne u talentima, znaš, ima yes. Tu mnogo tona, imamo Adrian Živković koji je trebalo da postane veliko ime u futbolu, on će sad za 5 godina se vraća u Partizan, evo, potpisujem. Za 4 godina on je opet u Partizanu pokušao da oživi ovo svoj karijer. I to yes. Se često ponavlja. Lazar Marković, primjer isto koji se vratio u Partizan. Mnogo njih ima, koji možda sad nisu za dobro, Real Madrid i Barcelonu, ali su da tu da budu u samom kremu futbola. Da igra Ligu šampiona svake godine. Eto. To je moje mišljenje. I pa dobro, ali Mitrović igra drugu ligu, engleske je igrao prošle. Sad igra prvo. Pa dobro, sad igra prvo, kog god je dobro igra. Ali ostaje, mogu da je teo, mogu da dodati. A druga liga engleske važi kao šesta najjača liga na svetu, da ne znam da to znate. Pa da li je, to je sad reč, da li je ona stvarno jača od holandske lige, brate, da li je stvarno jača. Ja ga znam šesta, možda je tu negde holandska iznad. Pa nije, imaš evo engleska. Imaš Španija, imaš Italija, imaš Nemačka, imaš Francuska. Pa ja iskreno mislim da jeste jače. Da je jače od holandske, da je jače od portugalske, Benfica, Porto mogu sa svakog ekipu Championshipa da satiraju. Pa po 5-0. Te dve ekipe da, ali ne cijela liga. Praga koja dobija i Wolverhampton, brate, i sve, ali dobro, ajde, ajde, okej, da kažem. Jaka je liga, jaka je liga. Dobro. Ali ne igra, ali ne, zato što si ti rekao igra Ligu šampiona svake godine. Dobro, ne, mogli bi da igraju svi, to ću ti kažem. Svaki igrač koji je igrao u ovoj posledi protiv Rusije, mogao bi da igra ekipi koji igra Liga šampiona. Znači, eto, to potpisujem. Dobro. Od Lazovića do Kostića do svih, znači, da mi uvijek imamo taj problem, ne možemo ih da ih neko ukomponujemo da svi zajedno funkcionuju. Pa ne, zato što menjamo trenera godinu dana, gde si ti, brate, te to video, jebote, nemački trener isti već koliko godina. Jeste, ne može tako. A i sistem... Evo, Italija isto ima kvalitetu ekipa, meni je trenera dve godine, vrat, ne mogu ništa da uradio. Jeste, znači. Dobro, ništa, znači. Ajmo da klizamo u sledeću temu, koja je šta, Kosta? Basket, tenis? Pa, za tenis možemo... Aj, samo da kažem, evo, izvinjavam se, Zvezda igra protiv Olimpijakosa, i samo dve, tri rečenice, igraće, pazno, ako prođe Momoriju, izvinjavam se. Polako. Hvala. Ali rekao sam njemu da ubaci, ali nema veze, ja sam onda obavestim ko nije video da igramo protiv Olimpijakosa i ja mislim ako stignemo uopšte od njih, da se nećemo dobro provesti, to je moje mišljenje. A njime trener ostaje isti, doveli su povećanja neka. Pa ja mislim da su nam iste šanse otprilike kao u, mislim, Salzburg, otprilike. Otprilike. Teo sam da kažem, po meni čovjek, pa i... Razlika će biti velika u odnosu na utakmici iz Ligi. Ja bih ti rekao, ja mislim da bih Milović izbacio, znači tamo, sa ovom ekipom Milović da, izbacio. Da, ali ne znam, njihov trener je zaista dobar, ovaj, i gledao sam kako Pedro se Mendes. Zove, igrali su sad protiv Wolverhamptona ove sezone u Ligi Evrope i gledao sam
To je dobar fudbal, dobar fudbal. 60 minuta i bilo je neverovatan fudbal. Tako da prosto me čudi kako smo igrali s njima egal. Ima. A eto, to je do trenera. Mene čudi kako smo ih dobili 3-1, iskreno. Pa igrač više, ali trener. Imali smo isto dobar sistem, nemo da se mi nalažemo. Igrali smo mi ligu šampiona. Ali o tom potom, prvo mi omo... Potok. Znači, da pređemo dalje, pošto imamo... Ništa, ajde, hoćete pređemo na NBA. Ajde. Na košarku. Može. Šta se desilo na NBA-u? Kao što smo pričali prošli put, Denver je uspio da prođe Utah. Toga Jamal Murray je odigrao katastrofalno, Jokić je uspeo da izigne tu ekipu, da, posljednju ekipu, Jokić je uspeo da izigne ekipu iznad. Posljednja četvrtina. Da, postigao 30 poena, odigrao bolje od Mitchella, pogodio posljednji šut na utakmici koji je ušao, to je bilo neki 5 ili 6 sekundi pre kraja utakmice. Ne, više, 30 sekundi pre. Sambor shuffle. Uspeo je to da pogodi, onda je, moram se zustaviti samo 20 sekundi prišao ovome, onda je Utah promašio šut. Denver hvata loptu. Denver ima 9 sekundi do kraja. Murray prelazi na njihovu polovinu, ulazi u reket, baca pas ne znam ni kom idiotu, koji pokuša da položi, promaši i daju Juti još jednu šansu da da koš. Strašno. Ja sekunde. Ne znam koliko ti možeš da budeš retardiran u čarkaški, samo da nestaneš, samo da on je trebao da stane, da se zakopa u mesto i bude zvonom koji neće da me fulirate, ja sam pobedio utakmicu. Ne, oni su učili šutno i da im daju šansu. Ali njih je tu ustralo, oni su prošli. Ali baš i su da ta trojka za malo rotanca. I došla maca na rotanca na jednu... Iako su protiv Dallasa, mislim da će Dallas čak odigrati ukupno gledano bolje protiv Clippersa nego što to može Denver da uradi. Denver u prvoj utakmici Mare je ličio na Mare iz regularne sezone, znači više... ne može nekako... Uspio da veže tri utakmice, pa je malo pokolebo to mišljenje da je kad odigra dobro iskorak, a kad odigra loše... standard uspio malo da promeni to mišljenje s tri dobre utakmice za redom, sad već dve utakmice za redom, vidimo da on igra na nivou D. Tebi igrač na koga ti računaš u play-offu, u polufinalu play-offa, daje 12 poena. I ti hoćeš ozbiljno se takmičiš. To je ćao, protiv ekipe koja je jača od tebe, znači mora da daje 20 do 30 poena svaku utakmicu da bi imali šansu. Minim, ne bi pobedali, da bi imali šansu. On dečko daje 12 poena. Ne. Svi ostali ništa, ovaj neki role igrače što odigraju ok, Jokić naravno, čim vidi da ekipa gubi, on odustane, na 15-17 razlika mi mišljamo ok, to je to. Clippersi odigrali su ozbiljno, Paul George nije odigrao toliko loše, bio ok, Kawhi Leonard naravno uništio Clippers, da. Denver kao što smo očekivali, posle 29 poena, promašio 3 šuta iz utakmice, tokom utakmice, da kažem, odbrana napad. Odbrana napad, koji njega je to ono, sve, ne mogu gledaš samo ofanzivno, on je Beverly, igra odbranu, čuo niže igrače, George koji čuva Mareja pa preuzima Jokića, sad čuva ih u bojicu. Mislim da Denver jako malo šanse ima, ja sam i pre... 4-1, maksimum. Ja sam rekao 4-0 još, tako da kad sam rekao 4-3 Denver Utah, ja sam rekao 4-0 protiv Clippersa, jer mislim da Denver nije u stanju, mada grešio sam i ranije, tako da ko zna. Nadam se naravno, vijeću za Denver, ali nekako sve vreme i kad su držali egal u prvoj četvrtini, vidio sam da je to klimalo. I da samo čekaju trenutak kada će Clippersi da ih smlave. Kosta? Pa, da, mislim, ne, Clippersi su tu favoriti, ubedljivi favoriti, nema šta. Međutim, jedna stvar, evo, protiv Utah se, na primjer, desilo da Denver odigra dve ili tri čak utakmice za redom poprilično loše, a i onda se, ne znam šta se dešava u toj ekipi i kako se stvari tako menjaju, ali onda, na primjer, dan posle ili sledeća utakmica gledamo ludilo, ono, svi igraju dobro, i Mare, i Jokić igra odbranu i sve super. Meni je to jedino, to mi daje neku nadu za Denver da im je to bio jedan od onih loših dana, a da nas čeka bolji. E sad, šta će taj bolji dan da znači... Plašim se da i taj bolji dan i dalje znači poraz. Pa to, mislim, ja isto mislim da nema tu puno Denver šta da traži, ali mislim da će da igra bolje nego što su igrali sinoć, da im ovo neće biti najbolja predstava u seriji. Pa dobro, mislim, teško mogu da igra gore, mislim, mogu, ali... I mislim, okej, imali su oni poprilično težak raspored s Utom, slažem se, Clippers jesu imali 6 Ma nema tu izgovora za to. Pa nema izgovora, ali je malo bi to čak napomenuo, jer 7 teških utakmica, 3-1 su gubili. E daći im sad šansu drugu utakmicu. Nisu odigrali 7 teških utakmica, oni su dve utakmice predali na poluvremenu, tako da su odigrali 5 teških utakmica. Dobro, hoću da kažem, odigrali su tešku seriju, eto, možda ne svih 7, odigrali su tešku napornu seriju koja je trajala dosta duže nego što je Clippers nego što su Clippers igrali sa Dallasom. Pa jednu utakmicu duže.
Pa dobro, Antala sad. Se ih stvarno namučio kako imali je što znali ranije, ajde kažeš. Dobro, imali su dan, ok, Clippers su bili odmorniji, ali to mislim ima i ima donekle. Ali nije dobro, da kažem, nije, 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 on igraju dvije utakmice. Nije, mislim da to nije reprezentativno. Tri utakmice. Ali... Ne, ne, nije to izgovor, samo ću kažem, to je možda eto još jedan razlog zašto je, zašto su ih ovoliko baš 20, koliko, 3 razlike bilo, 25. Nije bitno, bilo je 30, moglo je da ostane 30. Ne, moglo je da bude 50, tome je da. Poenta, znaš, zašto su, zato što nemaju, ne, uopšte se vidi da nema bukvalno šanse, tako u regularnoj sezoni sam ja, da to sam i rekao, to je ekipa, protiv koga oni nemaju odgovor, nije nešto. Jeste, a Clippers su očigledno cijele sezone su tempirali baš... formu, jel evo mi smo se, mi smo pa playoff, ovi, playoff P pa, zezali, pa, ali... Pa dobro, ali playoff P dalje nije fakt, mislim i da playoff P ne odigra minut, Clippers dobijaju tu seriju. To oni umali nisu ispred Dallas zato što je playoff P bio playoff P, brad. Jeste, ali Doncic je pokazao neki van serijski kvalitet tu, Denver trenutno nije pokazao nijednog igrača koji može da pokaže van serijski kvalitet i da ga čuvaju dva igrača na njegovoj poziciji, pričam za Dončića, gdje ono igra dobro. Jeste, Dončić je tako igrao kad ga je Lenor čuo. Jokić mora da može da da 30 poena svaku utakmicu jer čuva Ivica Zubac, all due respect, ali ne, mora, on mora da može da ubaci 30 poena protiv njega na svaku utakmicu da bi imao šansu. Ne, nema koga ga čuva. Mareju dobro malo teže, ali opet ima brzinsku prednost u odnosu i na Georgea i Lenarda, tako da možda može proba, da proba to da iskoristi. Da odigra dobro. Ali da pređemo eto i da se dotaknemo tih ostalih serija. Boston je bio na 0.05 sekundi od toga da završi seriju protiv Toronto, odnosno bilo bi 3-0, samim tim ne vjerujem i Toronto mogu da se vrati. Kyle Lowry baca pas preko na drugu stranu terena, OG Anunobi pogađa trojku na 0.05 sekundi do kraja. OG Anunobi je ok, mladi igrač koji se razvija, ali game winner od njega... Niko nije očekivao. Da. S druge strane, Toronto je prošle godine pogodio kao i nemogući šut u padu kad su izbacili Philadelphia. Sad su opet pogodili nešto što je za Anunobija dosta težak šut od 0.05 sekundi. Da li je to dovoljno da se njima preokrene sezona u tom dobro, u toj količini sigur, da dobiju Boston? Jeste, ali ono što su oni pokazali je da oni timski igraju dobro, oni nemaju jednog igrača koji može da povuče. Nemaju, ali vidjet ćemo. Serija duže traje, to odgovara više Toronto. Jeste, ali mislim da opet s druge strane, ako gledamo konačne aspiracije, to možda i može prođe protiv Bostona. Ali dobre, kad nalete s tom igrom protiv neke jače ekipe... Ne mogu do kraja, jer to je ovaj limit već. To je. Druga serija na istoku, Miami, Milwaukee, isto je 2-0. Ja mislim da će tu Miami... Isto je Miami uspeo da dobije drugu utakmicu s Jimmy Butlerom, koji je asistirao i pomagao ekipi, ali dao nešto 12-13 poena. Bio baš miran, ja sam čak gledao treću četvrtinu i malo četvrte te utakmice i stvarno je bilo, mislim, lepo vidjeti da Miami nema ekipu koja se skroz zvrti oko Butlera. Ne, naravno. I to je meni baš lepo, zato što generalno to krasi dosta NBA ekipa, znači jedna, dve, evo, tri zvezde uglavnom u timu i zna se, ako njima ne ide, gotovo je. I to, mislim, naravno ima i logike i sve to stoji, ali košarkaški meni je mnogo lepše kad se nekako timski igra. A to Miami radi sada bez, eto, zvezde glavne Butlera. Mislim, jeste glavna zvezda, ako se ne varam. Da, jeste. I najpopularniji je i najbolji, mislim. Jeste, nije to sporno. I čak bez njega na nivou nekom, eto, njegovom regularnom, oni odigraju i pobede Milwaukee, što uopšte nije mala stvar. Pa nije, ali šta je tu bitno da se kaže, Miami igra trenutno najbolju odbranu u play-offu od svih ekipa. Oni drže ekipu koja je imala najbolji skor u regularnoj sezoni, opet je to regularna sezona i opet limitacije Janisa su mnogo jasnije i vidljivije u play-offu. Yes. Gde oni su njega limitirali na opet je dao 22-3 poena, čuva ga Butler s polja, čuva ga neko Crowder s polja, ulazi unutra, čeka ga Bam Adebayo koji igra odličnu odbranu. Bam, da. Tako da, nije uopšte, kad gledamo te neke transcendentalne performanse koje smo videli ove godine tokom play-offa, stvarno i Murray, i Mitchell, i Doncic, i Kawhi Leonard, i Lillard, i sve što smo vidjeli, od Janisa to ne vidimo ni jednom. Janis ni jednom nije bio u fazonu, ok, ne znam što se dešava sa ovom utakmicom, sad će onda preuzme i sam da dobije. Jer jednostavno taj nedostatak šuta, za modernu NBA košarku. Suviše ga limitira, pogotovo kada ga dočekaju igrači koji igraju odbranu kao što igra Miami čvrsto, imaju skok, mogu da ga zaustave u reketu. Samo sekundu, evo, vas dvojice ste trenirali košarku, tako, evo, ja nisam i mene zaista ovo zanima, jer baš mi teško ulazi u glavu. Znači, Janis Antetokounmpo važi za jednu najboljih košarkaša na svetu. To biće MVP-a dve godine za redom. Što da, ali evo, ako može samo neko na sekundu mi ovo objasni, jer mi je neverovatno. Dakle, kako je moguće da neko koji svaki dan izlazi na parket 6 sati od prilike, trenira svaki dan, nema šut. To bi bilo kao da, mislim, kao da u fudbalu
ne, odbrbeni ne zna da, da doda. Što, mislim, ne znam, meni čudio što je dečko potekao iz Grčke. Zato me, pa da, meni ne ulazi u glavu kako je moguće. Da je rastao u američkom košarci, njihovom koležu. Pa gde god da je rastao, kako jest, nema ali šut. Moraš funkciju šuta i način izbača i sve to nešto o čemu se radi. Čudi me da nije. Ne, da ti kaži, meni da San Antonio je uzao Kawhi Leonard istog tog o kome pričamo, koji nije imao šut kada je došao u NBA ligu. I napravio. On, i nije imao šut. Oni su nje, s njim radili i napravili su šut koji sada, eto, funkcioniš kako funkcioniš, je... možda najbolji igrač u NBA-u. A to znači klub je za to zadužen. Pa, da, pa trener, kako se radilo, ima, svi, još, tako, ima svega sve. Zajedno, ali jednostavno, je na momente te... možda nema osjećaj, jednostavno, ne znam sad šta je konkretno, njemu problem, svijetno, ne mogu ja to da ocenim. Mislim, nevjerovatno, to mi ali malo suviše kao... Ali suviše mu je spor izbačaj za trenutni stil igre. Ne može jedan na jedan da izgradi na šut, znači on, ako igra jedan na jedan, on mora da uđe u prodor, yes, jer yes. Ako šutne, veliki sam, ti ćeš ga i pustiti da šutneš. I zato može i Adebayo da se povlači i defensivno igraš se, jer šta će on, ako se digne da šutne, onda ako se digne da šutne svojim izbačem, ti opet možeš da mu uđeš delima što mu zasmetaš. A ja taj klimav dugačke ruke. Klimav as it is. Tako da, te njegove limitacije u play-offu budu strašno očigledne, toliko budu očigledne da Milwaukee završi se igra na Middletona, ne igra na njega. A ne znam, ali kako onda može onda i da bude MVP? Pa to što daje toliko kvalitetno. Zato što se statistički, gledaju se statistika regularne sezone, on ima najbolji tim na istoku sa statistikom u 25 poena, 15-16 skokova, ne znam koliko, 6-7 asistencija. I za regularnu sezonu stvarno funkcioniše, malo Milwaukee koja je bio pozicija godine. Prvi su bili na istoku. Jeste, jeste. I ti pogledaš samo to, niko ne gleda da li će efektivno on sad, kad bude igrao play-off seriju, da li će biti limitiran. To je prethodne, prošle godine. Play-off utakmice, to je to, mislim, to je suština NBA. A se gleda regularna sezona, brate. To je Toronto... A znam, ali mislim, glupo je. To je Toronto eksploatisao prošle godine, sad to eksploatisao Miami. Ko zna, možda preokrenu skroz i dobiju 4-2. Ne znam, ali nije tako delovalo. Jer oni se drže egal sve vreme, mogu možda da pobede, ali da li mogu da pobede još 4 puta? Jer Miami fale samo dve, vidjet ćemo. A nema domaćih gostujućih terena. Nema domaćih gostujućih terena. A Miami je, ima mnogo, mnogo veće samopouzdanje u ovom trenutku jer su shvatili da mogu da igraju protiv Milwaukee, ne samo da mogu, nego su bolji, tako da zašto bi sad stalo? A pritom to što je Giannis dobio titul za najboljeg odbranog igrača. Pa i to mi je ako malo... Ako je Giannis najbolji odbranog igrač u timu, zašto u svakom napadu Wesley Matthews čuva njihov najboljeg igrača Jimmy Butler? Čuva ga vrlo dobro, a ne čuva ga Giannis. Mislim, da se ne bi trošio. Mislim da je ta titula... Ma, što je on to dobio, mislim da je to nezasluženo, ali whatever. Da, mislim, eto, ja sam samo to htio da kažem, eto, malo, malo me to iznerviralo, iskreno. Zato što kad čujem da profesionalni košarkaš kao nema šut i da je to okej, okay, meni je to nevjerovatno. Mislim. Pa dobro, on opet postiže to što postiže bez šuta. Mislim. I Miami posle dugo vremena ima solidnu ekipu, imaju trenera koji je stvarno meni gotivan. Jeste. Postra, jeste, koji jeste. Je imao onu ekipu Stara sa Redom i sa onim svim, ali ima, ima on... Ima u sebi da iznese možda tako da vrlo je moguće ćemo gledati Boston Miami finale koji smo poslednji put gledali ovaj, da, kad je LeBron, LeBron igrao protiv KG-a, Ray Allena i slično. Tako da to je zanimljivo. Poslednja serija koja nam je ostala na zapadu, koja nije ni počela, Houston Lakers, jel imate neke predikcije? O Lakers ili 4-0. Ja 4 je, pa nemamo 4-0 baš iskreno, brate. Ne vjerujem će biti 4-0, će Houston na jednoj utakmici dobro šutirati trojke. A evo, dajem im jednu, eto. Navijam za 4-0, da ih razvale, ja da više nikada ne pada na pamet igre ovako košu. Kako igraju, brate. Ali pritom, Houston se tako provukao protiv Oklahoma. Jeste, jeste. Pa, mislim, a pritom Oklahoma koji je završila utakmicu, tako što je Lugin, mislim, Lugins Dort je dao 30 poena, ali Lugins Dort je šutirao za prolazak serije. Da, da, da. Sve je jedno, ali Houston se jedva provukao, Westbrook ne može da... Ako uđe, daće koš, ako ne uđe, neće dati koš. Harden je, kao i u svakom Game 7 koji igra do sada u karijeri, odigrao vrlo loše, protiv 17 poena je šutirao katastrofalno iz igre. Da, da, da. Ako bude igro i ole slično tome protiv Lakersa, bit će 4-0 bez problema. Houston jedinu šansu koju može da traži je da širi teren i pogađa trojke, ali Anthony Davis je dovoljno brz i dovoljno dobro igrao da može da izađe napolje i pokrije, pogotovo kad je u pitanju PJ Tucker, ne treba sad da pokrije, ne znam nija koga. Mislim da Lakersi mogu da dobiju tu seriju, jeste da ono što je problem Lakersima je što nemaju niske igrače koji mogu da čuvaju Hardena i Westbrooka, tu će biti malo slabiji, ali vraća se Rondo, možda će... Kad je LeBron igrao 2016. finale, kad je Cleveland dobio... Ajde, izbočiti isto Lakersa, ne znam, nema šanse, 4-1. LeBron je čuvao Karija, tako da možda će LeBron preći na Hardena, vidjet ćemo. Sezona, LeBron kad uđe cijelo teren pa čuvao, vrati, kad je u formi. Mislim, ne, ali od početka sezone i pre korone i sve to, meni je nekako cijela atmosfera kao da su svi, moje mišljenje, kao da su svi svesni
i okej sa tim da LeBron jednostavno i Lakers osvoje titulu, da ne, kao da ne vidim nekako tu borbu na zapadu kad bilo koji igra. Pa, ti meni Clippers i Lakers. Clippers i Lakers, derbi da bude finale i to će biti. A, kao Island je dokazao time and again. To bi trebalo finala NBA da bude po meni. Pa, verovatno će biti kako to dobije će vratno svojiti. Da, da. Ali mislim da će... Mislim da je Kawhi Leonard dokazao iznova da ima, zna kako da čuva i kako igra protiv LeBrona. To će biti baš dobro, znači, finale, mislim, sad smo i predvideli, ali finale, Lakers i Clippers i Kawhi, LeBron. Da. Biće ludilo. Jeste. I nadamo se. I jedna mini dodatna vest za NBA, Steve Nash je postao trener Brooklyn Netsa. Čuo sam. Eto. Zanimljivo. Ko zna, još jedan igrački postao trener, naš će to reći. On nije bio, zanimljivo, on bio pre trener. Bio asistent neki nešto, ali nije bio trener. Trener, tako da vidjet ćemo. Jason Kidd je probao isto to. Stevo Nešić. Stevo Nešić, mislim, vrhunski košarkaš bio. Kako će biti trener, ne znamo. Ništa, guys, šta je tema, šta je? Ja ćeš tenis, još malo, malo mislim da smo odužili. Odužili smo ga, bit ću baš brz tenisom. Ovaj Đoković je u trećem kolu US Open igra večeras oko jednom jutru. Ne znam da ćemo izaći danas, tako da Đoković možda igra Sinović. Gledam ako stigne do polufinala, finala ti gledam, pre toga je ništa. Ove, pa da. Ja ima standarde. I samo jedna stvar, što sam pogrešio, zapravo bio, odnosno nisam znao, Cincinnati nije bilo linijskih sudija, na US Openu ih ima, što znači da ima i challenge-a, eto, malo zanimljivo za koga baš boli uvo, ali nema veze. Pa nije, mislim da neki ljudi prate i to je to, a? Nije bilo ništa još što stavlja. Da, može golf. Ništa, Tiger Woods ne igra više. MotoGP. NFL sezona počne sljedeći dana. Pjas! Dobro, prekidaj. Aco, hvala ti što si nas slušao i gledao sve vreme. Si završio? Tenet. Like, subscribe. Like, subscribe, hug my day. To čeka se reve, a. Lajkujte, subscribeujte! I bacite neki komentar. Bacite neki komentar zašto Pavle ne zna šta je Lugin's Dort. Aj, čao. Čao. Aj, zdravo. Ćao.